U ovom videu pokazat ću vam kako da rešite jedan od mogućih zadataka iz biologije, fizike, hemije ili već bilo kog predmeta koji zahteva da nešto predstavite malo slikovito ili na neki tako multimedijalan način. Pokrenut ćemo učionicu, kao i obično. Kada nam se otvori naša učionica, vidimo da se ređaju predmeti sve više i više. Kao što rekoh, ovo je test nalog. Nije moguće da jedan profesor predaje sve ove predmete. Tapnut ćemo na predmet biologija i otvara nam se novi zadatak, odnosno otvara nam se predmet i u njemu jedan od zadataka koji glasi virtualni herbarijum. Naime, u ovom zadatku je potrebno da napravite malu prezentaciju koja će biti virtualni herbarijum biljaka koje pronađete u kući ili okruženju. Potrebno je da postavite slike biljaka kao i njihove nazive i eventualno neke karakteristike. Rok za ovaj zadatak je do petka. Generalno vodite računa, evo gore vidite kada je rok, 18. septembar. Tako da, piše da je potrebno napraviti malu prezentaciju. Herbarijume ste radili u školi, nađete biljku, stavite među koricama, napišete nešto i odnesete u školi. U ovom slučaju to možete raditi na taj način i da slikate sve te biljke, da napišete neki tekst, slikate i da ovde kada podignete ovde ovu opciju u dodati prilog idete preko ovde ove opcije slikaj i da slikate sve to što ste napravili. Međutim, mi ćemo ovde pokazati kako da napravite jednu malu prezentaciju i u toj prezentaciji da stavljate tekst i slike biljaka. Kliknut ćemo na dodaj prilog i dole u ovom delu u poslednjem gde piše napravite, imate novi dokumenti, nove prezentacije, nove tabele i PDF, mi ćemo tapati na nove prezentacije. Ovo je Android operativni sistem i on je uglavnom vezan za Google i on automatski ima u sebi instaliranu aplikaciju Google Slides. U slučaju da nema vaš telefon, to morate da preuzmete tu aplikaciju. I otvori nam se ovakvo okruženje. Faktički vidite da je to samo prikaz jednog ovde slajda koji je trenutno prazan. Kada tapnete ovde ili zadržite prst na ekran, otvara vam se dodaj komentar i izmeni slajd. Ja ću kliknuti na izmeni slajd i otvara nam se slajd na kome možemo da pišemo nešto, odnosno kucamo, unosimo tekst. Dva puta kliknemo ovde i možemo da napišemo virtualni herbarijum. To je to. Nećemo mnogo dodavati tekst, ali možete tu da dodate i dole neki tekst, kako god vi želite da uređujete to i da ređete jednostavno na toj naslovnoj strani još neke elemente, odnosno na naslovnom slajdu. U donjem desnom uglu imate oznaku da dodate nove slajdove. Evo to je ovo ovde dole. Kada tu tapnem, otvara mi se mogućnost da biram koji slajd želim da dodam, odnosno koji oblik slajda, ne oblik nego raspored elemenata na slajdu. Ja ću odabrati ovaj dole gde piše tekst u jednoj koloni. Tapnem tu i kao drugi slajd prikaže mi se taj slajd. Evo dole vidite da je ovde prvi slajd, ovde dole je drugi slajd. U tom slajdu hoću da dodam jednu da kažemo, biljku. Tu biljku ću da slikam. Pronaći ću nešto u svom stanu i slikat ću. Tapnem na slajd i gore u gornjem meniju vidite u vrhu otvaraju se neke ikonice, među kojih je ova ikonica plus. Kada tapnem na plus, otvara mi se mogućnost da umetnem komentar, tekst, slika, razne oblike, linije, tabele i tako dalje. Ja ću tapnuti na sliku, pa da li da biram sliku iz galerije svog telefona ili da odmah slikam nešto iz kamere. Ja nemam, a vi možete pre toga da poređate, da slikate negde neke biljke napolje, u parku, već kući koje želite. Ja ću tapnuti odmah direktno ovde iz kamere i otvorit će mi se kamera i evo je jedna biljka. Slikam.
i biljka se pojavi, da kažemo, na ekranu. Ako mi odgovara ovaj prikaz, u gornjem desnom uglu imam oznaku check, tapnem na nju i slika se pojavi na slajdu. Uzmem, pomerim je malo ovamo, smanjim možda malo, ako želim. Tu sad mogu da uređujem. Nažalost, mobilni telefon nije kao računar, ne možete uređivati baš sve što želite, ali možete napraviti nešto ovako, da kažemo, priručno i relativno brzo. Ovde gde piše dodajte 2 puta da biste dodali naslov, tapnem i to 2 puta i stavim naziv ove biljke, to je neka japanska palma. Ovde dole mogu da unosim neki tekst, ovo mogu da uvećam i kliknem ovde i sad unesem neki tekst koji je vezan za ovu biljku. Tako da mi je to prvi slajd. Opet u donjem desnom uglu mogu da dodam novi slajd, pa opet tapnem ovo tekst u jednoj koloni, pa mi se otvori prazno, pa kliknem gore na plus, pa kada mi se otvori opet slika, pa opet kamera i sada ću da slikam druge biljke. To su neke tuje. Ako mi se sviđaju, u gornjem desnom uglu znak check, one se pojave, tapnem ovde pa smanjim malo, pomerim malo u stranu, smanjim malo slajd, ovde kliknem na i unesem naslov, samo da uvećam, da bi mi bilo lakše, 2 puta ovde, zimzelena tuja. Ne znam da li postoji druga, ali u suštini ja ću da napišem tuja. I to je to. Imam prezentaciju koja ima prvi, drugi i treći slajd. Naravno, ovo veoma je siromašna, ali telefon ne dozvoljava ovde da se to uređuje kao što je na računaru, ali u svakom slučaju sadržaj postoji. Da bih to predao, kliknem u gornjem levom uglu na ovaj X, tapnem, vidim kako sve to izgleda, slajd za slajdom. Mogu sam da uređujem ovaj tekst, slova, to je već na vama, pa opet kliknem u gornjem levom uglu na ovaj X i evo ga. Tvoj rad, zove se Milica Savić, zadatak virtualni herbarijum, je postavljen i da bih ga predao, tapnem na dugme predaj, otvori se novi prozor, da li sam siguran, siguran sam, predaj i to je to. Rad je predat u Google učionici, spustim ovo dole i mogu kada se vratim na učionicu da vidim ovde u zadatke da je sivo oznaka, što znači da je rad predat. Nastavnik će vidjeti, pogledati i daće povratnu informaciju. To je to za sada.